Ima 5-6 kila, garant. Ima više, bre. Ima više. 7-8 kila. Ne u ruke, ne vredi. Bolje sad ćemo skinemo mrežu ovu. Uzmi ga u ruke. E, a viš kako je povređen. Kakav divljak, sine, gledaj ga. Hajde, ajde, požuri, požuri. Sam požuri. Sine, može. Može, ti si mlad. Teži, brati, bre. Gde mi hljubom li ta ćela ovog? Toma, si što lepi je. Toma, si. Prvi, ima, prošao. Nemoj da se mučiš, bre, daj, oborimo još vodu, bre, ne vredi da se zebe. Nije, bre, prošao, bre, prošao. Gde je tu pipu se videla leđa, sine. Prošao. Nego oni, čuješ, stalno, evo ovde se nabije. Pa tu ispod vrbe, tu se krije, ovde, ovde ispod vrbe. Ali to je, čuješ, ovo je negde, ti di hvataš. Volim čamac imati, ništa nego lep da jedem. A nikad nisam nešto ja volim bolovi. Ja volim lep da jedem nego čamac. Ništa lep. Ja čokolade najviše. Sine, sad će ga ne jebemo po najveći vrućinima da drljamo. Evo ga, pogledaj. Evo ga, evo ga tu, spusti odmah. Evo ga tu, spusti odmah. Ej, jebem te. To je onaj ovako. Ovo je onaj, sine. Sam ti rekao? Ovo je onaj. Može li neće da ideš kada? Neće. Sine, to je onaj. Pa verovatno radi nešto, verovatno radi. Ajde, baci. Uj, evo te neće stane tu, brate moj lepi. Pa već. Koga vozi? Toliko, toliko da... Aj sa nama, Gigi. Idem. Aj, evo te, bo. Prvi, nisam nije prvi. Prvi veliki komad. Iz... I babuška. Iz jezera ko srebra. Srebrni šaran. Svome domu. Čemo ovde među travama, aha. Pa da, i kako lepo tu zapuštanje, čoveče. Gde? Aj ti. Sam pao, ti pusti. Pa obori, obori bure, bre. Ko ne može tako. Obori na travu, bre, ej. Preturi ga. Ko? Eh.